Nadam se da ste se ušuškali, hladno je, ali ekipu Best televizije to nije sprečilo da nastavi potragu za talentovanim učenicima. Ove nedelje mi smo u osnovnoj školi Ljube Nešić i za početak upoznaćemo se sa direktorom škole i istorijatom. Osnovna škola Ljuba Nešić iz Zaječara sagrađena je 1892. godine za potrebe tadašnje gimnazije, a od 1951. godine radi kao osnovna škola. Zahvaljujući donacijama norveške vlade, u školi je izvršena potpuna rekonstrukcija raspoloživog prostora. Možete da budete svedoci gomile učeničkih radova, zato što su deca talentovana, vole da rade, sarađujemo sa Centrom za talente Bor, aktivni smo na literarnim konkursima, likovnim konkursima. Sva ta njihova ostvarenja, nagrade, kačimo u holu i možete da pratite naša postignuća i na našoj Facebook stranici. Šta nam možete reći o Vladeti? Vladeta je jedno divno dete, maksimalno svestrano, učenik je sedmog razreda, savršeni sportista, osvojio je gomilu medalja. Osim karatea, voli hip-hop, voli igre s loptom, učestvuje kad god naše ekipe imaju turnire u fudbalu, košarci, odbojci, obavezno je član tih ekipa. Osim toga, odlično svira, svira i klarinet i gitaru. I pored svih tih obaveza u sportskim klubovima, u muzičkoj školi, ređa petice iz svih predmeta, izuzetno lepo piše, voli da piše pesme, njegove pesme su nagrađene mnogo puta. Pored toga, voli matematiku, voli srpski jezik i naravno gomilo drugih predmeta, savršen drug i izuzetno kulturno dobro dete. A što se tiče ostalih učenika, da li imate još nekih uspeha? Naravno, u toku prošle školske godine imali smo preko 120 nagrada na opštinskim, okružnim i republičkim takmičenjima. To su bile nagrade iz svih predmeta i, naravno, kao što sam malo pre pomenula, i sa sportskih takmičenja. Imali smo odličan uspeh i svih tih takmičenja u igrama loptom, takođe u streljaštvu i atletici. Recite mi, koliko je bitno da se ulaže u obrazovanje? Najbitnije. Jer pametna deca će jednoga dana biti pametni ljudi i na dobar način će voditi ovu državu i učinit će da život svih nas bude bolji. Vladeta Marinkov je učenik sedmog razreda osnovne škole Ljuba Nešić. Pohađa i muzičku školu Stevan Stojanović Mokranjac u kojoj svira dva instrumenta, gitaru i klarinet. Trenira karate već 6 godina i stekao je brown pojas 3. dan. Bavio se hip-hopom i trenirao fudbal. Voli da čita i u slobodno vreme piše pesme i priče. Svih 6 godina postizao je odličan uspeh u školi. Učestvovao je na priredbama sa školskim horom i igrao u školskom odbojkaškom, rukometaškom i fudbalskom timu na sportskim takmičenjima škola. Učestvovao je na brojnim takmičenjima i konkursima, dobio mnogo diploma, medalja i pehar. Najvažniji uspesi su mu 2. mesto na republičkom takmičenju iz gitare, 1. mesto na svetskom kupu iz karatea i poziv za učešće sa reprezentacijom Srbije na svetskom prvenstvu u Češkoj. Njegova pesma objavljena je u knjizi 100 mladih talenata Zaječarskog okruga. Koji je tvoj omiljeni predmet? Omiljeni predmet mi je biologija i geografija. Dosta su zanimljivi i mogu dosta toga da naučim. Interesovali su me odmah od početka 5. razreda. Iz biologije sam se takmičio i u 5. i u 6. razredu. Iz geografije do duše ne, ali isto volim taj predmet. Koji ti je omiljeni predmet? Pa manje. Svaki predmet i volim na neki način, ali svaki predmet ima svoju manu. Možda mi je nekako najdosadniji, da tako kažem, predmet tehničko, jer u principu sam sve o tome i znao pre nego što sam krenuo, a i dobro mi ide, tako da. A koliko vremena ti posvećuješ učenju? Posle škole, obično kada dođem iz škole, nekih 15 minuta za svaki predmet odvojim da odradim i domaći i da provežbam to što smo učili, tako lakše pamtim. A kada saznam za neki kontrolni, onda učim i do 2 sata, ako ne i više, da bi dobio što bolji ocen. Kako se pravilno uči?
Pa ja imam neki recept za učenje, a to je prepisujem. Tačnije, pročitam neki deo teksta i onda ga prepišem i ponavljam i tako ga zapamtim. Iz čega si se ti sve takmičio? Takmičio sam se iz biologije, istorije, fizike i matematike. Iz biologije sam na školskom takmičenju bio prvi, a na opštinskom drugi. Plasirao sam se i na međuokružno, međutim nisam mogao da odem iz drugih razloga. Takođe volim i da pišem pesme i priče. Moja pesma je objavljena u knjizi 100 mladih talenata Zaječarskih okruga, ali i u drugim knjigama gradskih smotri, književnosti i likovnih umetnosti. A kako si to došao na ideju da pišeš? Pa volim da čitam i jednostavno svidelo mi se, imao sam neke ideje, bio sam dosta maštovit i volio sam to da prenesem na papir. Koja ti je omiljena knjiga? Omiljena knjiga mi je Harry Potter, Charlie Brown, zatim i ove lektire kao što su Tom Sawyer. I volim takođe i pesme, narodne bajke i tako da. A koliko je bitno da čitamo? Bitno je, jako je bitno da čitamo, zato što time, osim što povećavamo fond reči i razvijamo mozak, razmišljamo, a i utrošujemo vreme i relaksira nas na neki način. Koje sve sekcije postoje u vašoj školi? U našoj školi postoje likovna i muzička sekcija. Ja sam član muzičke sekcije, pevam u horu. To mi izuzetno znači zato što volim da pevam. Pevali smo na različitim priredbama i povodom Svetog Save i Dana škole. Jel pevaš kod kuće? Kod kuće pevam kada vežbam solfeđo, pre svega, ali i volim da pevam. Koji su ti nastavnici pomagali da se spremiš za takmičenja? Što se tiče mojih takmičenja, razredna, pre svega, nastavnica likovnog, zatim nastavnica srpskog, i ostale nastavnici me čestitaju na nekom uspehu jer me podrže. Takođe iz nekih školskih takmičenja, na primer iz istorije, nastavnici istorije mi drži dodatne nastave, objašnjava mi i tako dalje. A koliko je bitno da se bavimo sportom? Jako je važno, zato što sport, osim što nam, što se fizički razvijamo, i mentalno nam znači, zato što se rekreiramo, ispraznimo se i jednostavno prepustimo se u tome. Da li vi u školi imate neka sportska takmičenja? Postoje sportska takmičenja za dan škole. Nedavno su bila održana takmičenja u malom fudbalu, obaranju ruku, odbojci, rukometu. A na kojim si takmičenjima ti učestvovao? Učestvovao sam na takmičenjima u malom fudbalu i u odbojci. Kojim se ti sportom baviš? Bavim se karateom već 6 godina. Osvojio sam brojna priznanja i brojne medalje. Najznačajnije mi je nekako ova nedavna osvojena zlatna medalja na svetskom kupu u Subotici i prošlogodišnji poziv da sa reprezentacijom Srbije učestvujem na svetskom prvenstvu u Češkoj. Kako si se ti osjećao tada? Pa ponosno, ali i razočarano kad sam saznao da nećemo moći otići zbog finansijskih problema. A zašto baš karate? Karate mi se svidio kao sport, pre svega zato što je moj otac trenirao različite borilačke veštine, a i gledao sam u filmovima, jako mi se dopalo. Otišao sam na prvi trening, video sam kako ide, svidelo mi se, video sam sebe u karateu, kako mogu da se takmičim sa tim sportom. Svidio mi se i trener, način na koji razmišlja, na način koji uči učenike, ne samo o karatu, već i kakvi ljudi da budu, da ne trebaju karate da zloupotrebljavaju, već samo u hitnim slučajevima, u samoodbranama. Naš trening pre svega počinje zagrejavanjem, zatim radimo tehnike za polaganje, onda radimo kate, borbe. Trener nam onda priča pre svega zašto, šta je karate i zašto je važan. Pre takmičenje uvek postoji neka vrsta treme, pre svega neka vrsta straha da ne pogrešim, da se ne obrukam. Očekujem mnogo od sebe i uvek mi znači da osvojim neku medalju,
ali često se rešavalo da ostanem bez ičega, međutim uvek sam nastavljao da treniram karate. Takođe, kada osvojim medalju, jako sam ponosan zato što sam ga osvojio pre svega treningom, radom i trudom. Imam takođe i puno medalja i svaka je na neki način posebna. A kome se ti prvo pohvališ posle takmičenja? Posle takmičenja pohvalim se obično roditeljima. Oni su jako ponosni i drago im je kad čuju za neki moj uspeh i trude se da mi što više pomognu da dobijem još nagrada. A ko ti pruža najviše podrške? Najviše podrške nam mi pružaju roditelji, zatim porodica uopšteno, braća i sestra. Zatim i sam sam sebi na neki način podrška, zato što treniram i uvek sebe motivišem i nagrađujem za neki uspeh samog sebe na neki način. A šta ti radiš posle takmičenja? Posle takmičenja obično volim da kažem, remiziram šta se sve izdešavalo, da pregledam svoje greške koje su se desile i da probam da ih ispravim za sledeći put. Reci mi, koliko dugo se vi spremate za takmičenje? Pa pre takmičenja se spremamo i do mesec dana, u zavisnosti od važnosti tog takmičenja. Ako je timočka karate liga, spremamo se, svaki trening je priprema, zato što su takmičenja nisu toliko daleko, bukvalno na svakoj drugoj nedelji je jedno takmičenje. Dok su ova neka važnija takmičenja, veća u drugim gradovima, tu se spremamo i preko 2-3 meseca i odlazimo u većem broju da bismo se bolje pokazali. A kakva je atmosfera na takmičenju? Atmosfera na takmičenju je jako lepa. Mi sami bodrimo jedni druge i drago nam je kad kogod da osvoji medalju iz naše ekipe. Nekad smo čak i konkurencija jedni drugima, međutim svako se bori za svoju medalju, pa čak i ako je ne osvoji, čestitamo drugome na osvojenom uspehu. U slobodno vreme voliš da šta radiš? Da, pišem pesme, priče, zatim treniram karate, idem u muzičku i to su mi kao neki hobi, ali i volim time da se bavim svakako. Opiši mi Vladetu. Pa, ja znam koliko Vladeti znače one nagrade koje on dobija, bilo da je to oblasti iz karate ili iz muzike. Znam koliko mu znači, znam da mi se prvi pohvali, ja smo najbolji drugari i onda mi se pohvali i onda i meni drago. On je ovako kao lik, kao drug, je veoma spontan, smešan, ume da se šali, pomaže kad učimo i tako. A na kojim časovima je on najaktivniji? Časovi matematike, fizike, hemije. Da li ti on možda pomaže? Pa da, zavisi kad je neki zadatak, ako ja negde stanem, blokiram, on kao tu ide x plus kako li već ide. A kako provodite vi svoje slobodno vreme? Pa, Vladeta ima jako malo slobodnog vremena, ali ide na karate, muzičko, ali kada ima slobodnog vremena, mi onda idemo na Kraljevicu, na Popovu i onda tako, družimo se tih nekih 2-3 sata i onda on trči za muzičko. Vlada je dobar dečko, ima dosta aktivnosti, te stvarno retko stignemo se vidimo, mislim, on ima ide i u muzičku i na karate. Sada, meni je isto drago kada on osvoji nešto, dobije neki rezultat, zato što, mislim, ponosim se time, zato što mi je on veoma dobar drug i tako, mislim, ima dosta uspeha, trudi se, ne odustaje, spontan je. Vladeta je veoma dobar i kao drug i kao osoba i veoma sam srećna kada dobije neku nagradu, kada je uspešan u tome što radi. Vladeta i ja se veoma dobro družimo, savjetujemo jedno drugo, čuvamo tajne. Vladeta je kao osoba dobar, jako trudi se, stalno ima neki uspeh i bori se do kraja. On nikad ne odustaje, nikad. Mnogo je dobar i srećan sam jako kada on dobije neku nagradu kao cijelo odeljenje. Svi ga bodrimo do kraja. Ove godine mu ja ne predajem, ali je jedno dobro vaspitano dete koje radi i vredan je. A da bi sve to postigao, stvarno treba puno, puno da se radi. A koliko je bitno da se ulaže u obrazovanje? Pa danas kada se sve vrti oko nekih drugih marginalnih stvari, tipa
glamur, izgled i ostalo, vrlo malo se ulaže u znanje. Međutim, samo mali broj ljudi je svestan da treba ipak uložiti puno u znanje, zato što znanje daje sve. Znanje je veoma bitna stvar u životu. Da bi i sami ljudi napredovali, a i da bi naša zemlja napredovala, treba da ima puno ljudi koji imaju znanje. Vladeta Marinkov je, ono što bismo rekli, pravi učenik. Onaj tip deteta kakvih je sve manje danas. Znači, odgovoran, plemenit, dobar drug, uvek ispunjava svoje zadatke. Ako nešto i preskuči, on to nadoknadi. Svestran je, pored škole i svira i bavi se aktivno, vrlo uspešno sportom. Tako da, zaista spada u onu decu, što kažemo, koje danas sve manje i, nažalost, sve manje i manje. Ali on je i pored toga vrlo skroman. I mislim da je dobro, da je važno istaći to da koliko je dobar drug, jer će izrasti u dobrog čoveka, ne samo u obrazovanog čoveka, nego i u dobrog čoveka. A kakav je on na časovima srpskog jezika? Pa vrlo je aktivan. Pa mi diskutujemo o književnim delima, iznosimo svoja mišljenja i tako. On uvek ima neke originalne ideje i što se tog dela tiče, jako je dobar. Opišite mi Vladetu. Vlade je učenik koga svaki nastavnik može da poželi. Iz više razloga. Vredan je pod jedan. Sluša šta mu se priča. Dovoljno je da mu se kaže jednom. Ne odustaje lako, a strpljiv je. Svako bi poželeo takvog učenika. A kako izgleda jedan vaš čas sa njim? Pa uglavnom je to jedna obostrana saradnja. Njegovo je zanimanje za to što radi. Klarinet voli, muziku voli, što je presudno bitno. Sve ono što ga zanima pita. Sve što želim da mu kažem, što insistiram da usvoji, on to usvaja izuzetno lako i brzo. Tako da sva ta postignuća i sve nagrade koje ima iza sebe je zaslužio i ništa od toga nije slučajno. Koliko je bitno da se deca bave muzikom? Svaki tračak kulture u naše vreme je bitan. I u naše vreme i u svako vreme. Sve što više na tome rade roditelji, sve što više na tome rade njihovi nastavnici, pedagozi, drugari i sva njihova okolina, koliko je to mnogo ili nije, to je druga priča, ali treba na kulturi da rade svi i najviše i oni sami, ako svi ovi okolo zakažu. A da bi imali tu svest da je kultura važna i bitna, onda tu svi mi treba da pomognemo.
muzičku školu idem već 5 godina. Sviram klarinet u klasi Miloša Popovića i gitaru u klasi Stefana Šarevića. Klarinet sviram već 3 godine, a gitaru 5. Najznačajnije diplome su mi svakako iz gitare, gde sam na republičkom takmičenju osvojio 2. mesto. Međutim, iz klarineta sam osvojio 1. mesto sa svojim nastupom u Knjaževcu i 1. mesto sa kamernim sastavom. Opiši mi atmosferu sa takmičenja. Atmosfera je jako dobra. Zapravo, nastavnik pokušava da tu tremu nekako smanji. Međutim, to je jako teško izvesti zato što znam da sam vežbao i očekujem od sebe dosta, ali svakako postoji i ona pozitivna trema koja me tera da budem bolji na tom takmičenju. A što se tiče klarineta? Što se tiče klarineta, zaista volim da sviram u tom kamernom sastavu jer se zaista svi jako družimo. Dobri smo drugari i pre svega smo vršnjaci. A koliko dugo se ti spremaš za takmičenje? Za neko takmičenje se spremamo od početka školske godine. Odmah znamo koje su nam takmičenja ciljevi i trudimo se da na ta takmičenja odemo i ostvarimo što bolji uspeh. Spremamo se dosta dugo i jako vežbamo. Nastavnici se trude da nas što bolje pripreme za to takmičenje. A kako si ti došao na ideju da kreneš u muzičku školu? Da te neko možda nagovorio na to ili si sam hteo? Niko me nije nagovorio. Moja sestra je svirala gitaru i svakodnevno sam je slušao kako vežba i to mi se izuzetno svidelo. I odlučio sam da odem na gitaru. Sledeće godine čuo sam klarinet na koncertu jednom i jako mi se dopao kako zvuči. I rekao sam da bi bilo dobro da sviram i još jedan instrument i krenuo sam i na klarinet. Tako. A šta te zanima na internetu? Svoje vreme na internetu provodim slušajući neke kompozicije. Najviše volim da slušam neke svoje, da kažem, favorite. To su za gitaru pre svega Francisco Tárrega. On je inače moj omiljeni kompozitor. Jako volim da slušam njegove kompozicije, jer dosta njegove kompozicije sam i svirao i učim od njega, tako kako da kažem. Opiši mi jedan tvoj dan. Jedan moj dan izgleda tako što ustanem rano, učim, a onda krećem u muzičku. Posle muzičke idem u školu, iz škole se vraćam kući, uzimam torbu za trening, idem na trening, vraćam se i opet učim i tako. A da li ti izlaziš? Pa retko kad, obično za vikend kada imam neko slobodno vreme, ali trudim da drugovima udovoljim za vreme raspusta, letnjeg ili zimskog. A koja je razlika između zimskog i letnjeg raspusta? Razlika je što je letnji raspust pre svega duži i više se družim sa drugarima. A zimski raspust više volim zato što mi je zima najomiljenije godišnje doba. Tad mi je rođendan, tad je Božić i Nova godina i jednostavno sve je u toj prazničkoj atmosferi. Reci mi, šta je za tebe sreća? Za mene je sreća biti zdrav, biti srećan sa svojom porodicom, izlaziti, družiti se sa svojim drugarima i biti uspešan. Koji je tvoj cilj? Moj cilj je da upišem srednju muzičku školu, a posle najverovatnije neku muzičku akademiju ili tako nešto. A što se tiče osnovnog obrazovanja, cilj mi je da osvojim još neke nagrade u osnovnoj školi i u muzičkoj, pre svega iz gitare i klarineta. Vladeta ne svira klavir, ali zato svira klarinet i gitaru. Zato ovu priču završavamo u muzičkoj školi. Vi ste pratili emisiju Znanje je okej. Moje ime je Arijana Handan i vidimo se sledeće nedelje.